Evo mene u pešačkoj zoni, dragi moji. Idem do Lidla. Idem danas bez bicikla. Evo vidite kako je ovdje malo sunčano, ima i ladvine. Onako sveže je. Petak je. Ne znam šta ću uzeti u Lidlu. Treba mi par stvarčica. Ću da vidim da li ću da nađem. Idem i u poštu. Treba mi neke nalepnice i neke kese ili za pakete. Ne znam, vidjet ću. Idem da pitam za CC paket koliko to košta. Ju, koliki ker. Bože. Prosto da se čovjek uplaši. Evo vidite, pogledajte koliki. Dobro ga on drži na lanac. Inače, ima ljudi koji, eto tako, puste ga bez. I dok idem ovako kroz ovu pešačku zonu, toliko vidim svašta, znači parkiraju se na zebri, ne da ti da prođeš, iako imam prednost, jure, parkiraju se na pogrešna mesta, znači vidjela sam auto na sred pešačkog se parkirao. Tamo je Sinse i shopping centar, vamo je škola, a ovdje je pošta. Ja idem sad ovdje. Evo da vidite mene, danas sam stavila ovaj kačket, duva veter, isplela sam kiku da mi veter ne duva. Razmenila sam novac, ne znam gdje bi najpre, ako odem u Lidl napunim kolica, onda moram odmah i da se vratim. Šta da radim, gdje da idem, treba mi jagode, treba mi jaja, treba mi mleko, sve te stvari koje su velike. A iskreno da vam kažem, nešto nisam u redu, baš mi onako muka neka, malo sam spavala, znači, užas. Evo ovdje ima neke knjige, okrenut ću kameru pa ćemo da vidimo prodaju knjige. Ne znam kakve su ovo knjige, ali ima svašta. Ja volim ovako neke specijalne knjige da čitam, znači o hrišćanstvu, o budućnosti, o životu i svašta nešto. Da pogledam ovdje. Evo, ovakve knjige volim. Moć samopouzdanja. I numerologiju. Ne volim ove knjige da čitam, ove romane i to, to mene ne interesuje. Zdravlje, biljke i tako neke, čajevi i to. Evo ovdje ima dečije knjige, ali to isto nije. Jel imate nešto o tarotu, numerologiju i to? Imam tarot. Molim? Imam tarot. E, to imam. Imaš nešto? Šta imaš još? Imaš ovo? Ovo su neke druge knjige. Imate to, imate ovaj tarot. Imam oba dve. A ovo dole, to su obične knjige. Evo sad ću da pogledam, samo izvinite da radim. Aha. E, hvala puno. E, koje knjige? Ove tu, to nije to. Ne. A, dobro, dobro. Jesi. Dobro. Imate nešto biljku, biljkama, zdravlje i to? Imam i tu. Ja sam kod vas uzimala dosta prošle godine. Nema ništa. Imate
priručnik za branje lekovitih biljaka. Ne to. Kako je ova savjet za zdravu ishranu? Ta velika, da. Što je velika. Da. Koliko je ona? Ona je 4,5 hiljada. A i velika je. Pa, dosta je obilna. Ne, mislim, velika mi sad da nosim, teška mi. Jao, baš je teška. Nosite u nastrastu, tako je, ne? Da, da, da. Nego sad idem u kupovinu, pa rekao da je ne šlepam sa sobom. Jeste vi tu, Antonijevića, divni kuvar. On kuva jela sa... To je bilo za moga supruga, on voli da kuva. Ali znate zašto je ono specifično? On kuva sa tim lekovitim biljem. A. Razna jela. To je jako, jako tražena knjiga trenutno. A, da. I to je... Imate ove dve, ovo, bašte. Da, da, da. Sve, ali to je još obimnije nego... Joj, koliko ste vi ovdje još? Do 28. E, dobro. Pošto bi ja došla možda tako neko posle podne. Pa samo zbog toga, da ne bi sad šlepala s sobom te knjige i u okupovini i to. Ja sam tu do 5. Aha. Sutra nisam, sutra sam do 2. A ovdje sve ima, piše kako i šta. Da. Dobro. Evo, dobro. Doći ću ja ekstra. Evo, recimo, i ovo je lepo čišćenje organizma. Da, to vam je odlična knjiga. On ima dosta knjiga, ali tamo je najnovija. Ne, samo da vidim vas. Samo kolika je ovdje. I ona je teška. Pa i obimna je. Pa ovdje ima da se čita. Ali tu imate baš sve. Ima više knjiga, tamo je najnovija i najobimnija. I ima, se drži sve ovo ostalo. Ima ovo sok od celera. Da, i to je isto. Doći će ekstra. Ne vredi, verujem da ću kupiti više knjiga. Zvolite to se. Hvala vam puno. Dobro, znam. Važi, ćao. Evo, čuli ste. Mnogo su velike knjige, teške. A ima dobre, tako neke interesantne stvari. Ovdje se ide na pijac. Kamera mi je prljava, ne znam zašto. Kamera mi je prljava. Evo, ovdje je fontana. Tako se i zove ovaj fontana mesto, plac. I jako je lepo, ostavili su klupe. Ovo nisam vidjela, ovo nije bilo. Tamo je second hand. I mogla bi da vidim što ima u second hand. Idem. I gore su zubari, naočare, neke beauty, saloni, šta je znam. I pijaca. Danas je petak, valjda ima neke jagode. Idem kroz ovaj prolaz, kraće mi je. Da vidim ili ću nešto da pronaćem. Ima tu jedna radnja, mala, tu uvijek kupim neke majice, bluze, evo ovdje. Da vidimo kakve su ovo pantalone. Nisu loše, ali su male. Izlazim na ovu glavnu ulicu. Evo, se moram preći u ulicu. A, tu je i Maxi. Pa ne mogu sad ništa. Idemo odavde pa ću na pešački. Ne mogu ovako da prelazim ulicu. Inače, otvorila se još neki second hand ovdje. Sad ću baš da idem da vidim. I da idem nešto da pojedem. Boli me stomak. Nisam gladna, ali nešto mi je muka.
I šta, dragi moji, evo, vratila sam se iz Lidla. Malo sam vam snimala u gradu. Pogledajte moj styling. Još kad sam krenula, bilo mi je hladno. Ne znam gdje sam stavila onu, u garaži sam stavila u stvari u nekoj kutiji moje tople jakne, pa sam obukla ovo i ovaj dugačak duks i tako sam išla. A kosu sam zavezala da mi, pošto je hladno i vetar je duvao, rekao i bit će mi hladno na glavi, i ja onda lepo stavim ovaj kačket i malo mi ove šiške smetaju. E, vidjeli ste, sam gledala one knjige, kad budem drugi put išla i ne, ništa specijalno ne budem kupovala, ima neke knjige koje ću da kupim obavezno, da mogu da, eto, volim te knjige tako o zdravlju, o biljkama, o horoskopima, tarot, numerologija i to tako dalje. E, bila sam u Lidlu, velika gužva, mislim unutra je bilo super, nije tako bilo hladno, malo poslije sam prokuvala, kad sam izašla bilo je napolje, sunce i bilo negdje oko 1, pola 2, sa mojim komšinicom sam još popila kafu usput i nije mi bilo hladno, ali sad kad sam došla, sad je 5 sati, danas ćete gledati treći deo moje šminke i gledate me danas u ovom formatu da možete da me vidite. Pritisnite taj, tu opciju da možete kroz ceo ekran da me gledate, ako me gledate na telefonu, naravno. Šta da radim ako, mislim, svi gledamo na telefonu verovatno. A sad ću da vam pokažem šta sam uzela. Pošto obožavam ove čokolade, jučer sam jednu otvorila. Nešto mi se jelo slatko i nisam pojela sve, ali sam kupila još jednu. Ovo je onako kao nešto za Uskrs. E, ima lepi stvari u Lidlu. Evo, kolica su puna, nisam baš mogla više ni da nosim. Kupila sam dosta slatkiša. Dolazi Uskrs, ja hoću da imam sve. Znam da će deca ovdje sa ulice da dolaze i ja ću da im spremim svima neke paketiće i tako nešto. Jaja treba da kupim sad u sredu i sad ovaj da imam i za Uskrs i ovako da imam. Nestao mi je paradajz. O, ja uzmem ovaj koktel. Meni je najbolji i dovoljno mi je. Ne moram ni da ga seckam, samo ga stavim u usta i pojedem. Uzimala sam neke slatkiše ovdje, sad ćete da vidite. Ovo su one kikiriki sa, kao u, presvučene sa onim nekim, ne znam, nije ljuto. Kao u testu, ono. Nemam ništa za griskanje, slano, to je jedino što imam. Žele bombone sam uzela. Možda ću praviti neki kolač ili plazma tortu, pa mi trebaju ove žele bombone. Ja obožavam naše žele bombone. U Njemačkoj ništa mi se lepe. Ove su mi super. Naravno, ovo kupujem i u Njemačku. Uvijek ova čokoladna jaja punjena sa mlekom. I uzela sam samo jedno pakovanje, a ja kad tamo u Njemačku uzem 2-3 pakovanja i godinama ih uzimam. Oni su i sa čokoladom i ovi obični, bez čokolade, ali unutra su lijepo punjeni, slatki. Nekako ih obožavam. Uzela sam ove za Uskrs. Ali ovo su marshmallow, znači one mekane. Nadam se da se nisu zgnječile. Obožavam ih, ali ne volim puno da ih baš jedem, jer nekako mogla bi da ih pojedem celu kesu, ali poslije me boli želudac. Ovo isto uzimam u Njemačku i nisam htjela da propustim, a to su kao sa šećerom punjeni ovi zečići. Onako su lepi, slatki, različiti ukusi. Ovo godinama uzimam i ne sme da fali. E, uzela sam i ovu neku farbu. Ju, ispade mi. Šta je ovo? Pa da,
Nisam ni videla sad da li je ovo sve. Uzela sam ovu neku farbu Magic, piše sa šljokicom. I vidimo ovdje sad ima neke dve kesice. Ima još unutra, vidim. Nema veze. Pa ovaj, kao sa gliterima, sa šljokicama. Mislim, ne znam što bi ja ovo sad to da se bakcem, ali interesantne stvari imate vi ovdje. Kod nas nema, kod nas dobijete farbu i neke tamo sličice, to je sve. Beli luk nemam. Evo, uzela sam ovo cijelo pakovanje, mislim da nije ni bio skup, 99 centa, dinara. Tu je račun, dala sam nekih, hajde da kažem, nepunih 6.000, nema veze. Ovo isto uvijek uzimam, ovo su vam kao čokoladne lopte, sapunjene sa mlekom. I mislim da imamo onaj kao krokant, kao seckani lešnici ili ne znam nešto. Ovo je baš lepo i to ću imam, možda imam i ja neke još, pa ću to nešto da pravim, da napravim neke paketiće. Evo, vanil šećer sam uzela, dva ova pakovanja. Uvijek mi treba, mislim da imam još nekoliko. I nešto, ja mislim nešto, nešto sam čula pa rekao da nema nešto iza mene. Dva pakovanja sam uzela, papir za pečenje nemam. Dosta sam peglala one majice i potrošila papire. I ovo sam uzela da imam, pa ću podeliti tamo i vamo. Onda, naravno, dva krastavca koja moram da kupim uvek, znači najviše ih volim. Ne volim ove domaće. Uzela sam papriku i baš ću da jednom ispečem onako, baš papriku i paradajz. Paradajz imam još neki tamo u frižideru pa ću da ispečem. Mandarine sam videla da ima, izabrala sam evo koliko, obožavam mandarine. Inače, od voća nema ništa, imate jagode sam uzela, ali nema nešto sad specijalno kao kod nas. Mislim, kod nas ima i breskve već, lubenice ima, moj muž kaže da ima već velike lubenice u turskoj radnji. Ja ne znam, možda i nema u svakoj, ali kaže da već ima. Jedno maslinovo ulje sam uzela, ali ovo pola litre. I eto, to mi treba za, samo za salatu. Ovo je neka tzatziki salata sa krastavcem. To mu, eto, nisam ni probala, probat ću. Jogurta ima dosta onog rozog, ne onog, onaj skroz rozi u Lidlu. Sve datum prošao, kao sutra datum prolazi, dali su na sniženje. Jedva sam našla jedan ovako jogurt, ne onaj veliki, ovo je pola litre, ja čini mi se, 1 kg. Dobro, onda su oni od 1,5. Nisam taj telo veliki. Nema ni jedan ovaj normalan jogurt. I ovaj isto nema neko sad da traje dugo, da traje recimo 10 dana. Šta ja znam, ovo traje isto do, za 4-5 dana, ali ovaj, stavit ću ga u frižider, pošto dovoljno mi je ova, glupo mi je da kupujem one čašice i ono malo. Da mi se ne slomi, uzela sam ovaj veliki. Jedva čekam da ga pijem, pošto par dana nisam ni imala jogurt, a ja pa stvarno volim jogurt i nekada pojela bi nešto i uz to jogurt, ali nema. Ovo je onaj lisnuto testo i ovo je isto dosta imate na sniženju, kao pa stavili onu crvenu etiketu i on traje možda dan, dva i jeftinije,
A i ovo isto nema etiketu, košta više, a isto traje, nema neki sad da vam kažem, evo traje do 25. a danas je 17, 18, ne 19, ne znam nija. Uzela sam jedan hleb kukuruzni i neke stvari ću sad odneti tamo, neke će ostati ovde. E da, isto to sa šlagom. Znači svi su sniženi, ovako imaju crvenu etiketu i ovde piše isto da prolazi preko sutra. Ali pošto sam htjela sutra da pravim neku voćnu tortu od jagoda, morala sam da ga uzmem, jer ovaj nije sladak i zbog toga sam ga uzela. Nema onaj da nema, recimo da traje 3 mjeseca, 2 mjeseca. Ne razumem što ne nabave neke koje imaju veću, koje mogu duže da stoje. Krompire sam uzela, mlad krompir, ovaj je okej. Nemam krompira više, možda ću čak sutra da ga skuvam, pa onako sa tzatziki jogurt ili tako nešto i dovoljno. Evo uzela sam domino kocke, ovo je piše su punjene sa limunom, pa citrone. E, ovo volim, moj suprug voli marcipan, ja ne volim marcipan, ali zato volim ovaj. Sa limunom, jedna aj salata, evo je, salatica, mogla sam baš i večeras da skuvam i krompir, salatu, ili ovaj tzatziki salatu, ne znam, vidjet ću. Evo još ovo, ovo su seckani lešnici. Da imam tako tortice, kolače, za nešto. I ovo sam uzela kao podriđe. Aronija i acai bere. Za musli, za doručak. Nemam pojma. Evo jagode. Kupila sam dva pakovanja. Ja sam ponela ovu plastičnu. Joj, zgleda su se izgnječile. Ponela sam ovu plastičnu, nisu. Evo, dva pakovanja sam uzela, pa mislim da košta 299 dinara, čini mi se. Ja sam uzela dva pakovanja i kada sam završila na kasi, ja sam izvadila iz one plastične i stavila ovde i stavila skroz dole. Sad treba da ih operem i pravit ću sutra voćnu tortu, onako napravit ću sad jedan patišpanj i napravit ću okruglu jednu voćnu tortu sa jagodama i zato sam i uzela ovaj šlag. Ovo ću da operem, nadam se da ću stići pošto je 5 sati da treba vam stavim video da gledate. I to je to, ovdje nemam ništa, ništa više. Svratila sam, gdje sam bila još? Da, bila sam još u Pepco. Svratila sam još u Pepco i u Sinse, baš sam onako htjela da vidim šta ima, iako sam bila puna i otišla sam još u ovoj našoj lokalnoj prodavnici da tražim kondenzovano mleko i našla sam, ali ne znam kako je ovo, nema drugih, nisam našla drugo. Hoću sladoled da pravim, pa mi ovo treba. Nadam se da je dobro. Šta sam uzela u Pepco na očare? E, ovo moram da probam, ali treba mi makase, nemam makase, pošto su jako lepe, pogledajte kako su lepe. Jako su lepe, sviđa mi se što su roze i što imaju ovo staklo. Čekajte, ima neka nalepnica ovdje, da maknem. E sad, pošto imam ovu kapu, wow, pogledajte, skroz su onako kao ogledalo,
Jako su mi se dopale što su ovako velike, čvrste su i baš mi dobro. Super mi stoji. Eto. Sportski tip. Ne, odlično je svetlo, sviđa mi se. Ne mora niko da vidi moje oči. I malo sam ih i ja isprljala sad kroz ruke, nisu skupe, u Pepku sam ih našla. Stavili su baš neke nove, pa sam eto uzela. Ajde vratim to tu, pa ću ih obrisati lepo. Uzela sam dve rasklednice, ovako čestitke, da imam eto. Piše for you. Pa dosta su skupe, 150 dinara, s obzirom da ih ima i jeftinih. Dve su onako različite, for you. Sok sam kupila usput i nisam popila. Od narandže, taj najviše volim. Ja od banane, evo uzela sam 4 banane. Malo su se ono, baš su lepe, zrele. To ćemo nositi u kuću. Da vidimo šta ima u ovoj kesi. I ovo sam kupila da jedem uz put, da vidite koliko kesa. Nisam našla manje. A, ovo je ono lisnato testo sa orasima. Nisam ništa jela, 5 sati, ja stvarno nisam ništa jela. Pa ništa, nešto ću večeras, evo sad kad ovo završim i sklonim, napravit ću večeru i to je to. Šta sam uzela još u Pepku, to su ova dva jaja. Ona se otvara i napravit ću, kao jedno ću ostaviti meni, a jedno ću pokloniti. Unutra možda stave bombone ili jaje ili nešto za iznenađenje. Po 150 dinara su. Jedan sam već kupila za ključeve, ali meni je toliko sladak. Pa sam mislila da stavim na tašnu. Pogledajte kako je sladak. Joj, presladak je. Može da se ovako zakači za tašnu. 250 dinara. Bila sam u second hand, ali nisam vam snimala. Uzela sam ove narukvice. Mnogo su mi lepe i njihove su mi stvarno dobre narukvice. I uopšte ovako nakit. Mislim da je bolje od ono kineskog, onaj po crni brzo, ove nisam. Nežne su jako lepe, 3 ima u pakovanju. Da, i ovo je bilo 250 dinara. Da vidim šta ima i još ovdje. Da, uzela sam ove minjuše set, ali najviše sam uzela zbog ovih plavih sa cvetićima. A i ove nisu loše, ali iskreno ove su mi vrh. Mislim da će mi jako lepo stajati neku haljinicu letnju i ovo baš onako šik, da budemo šik. E, uzela sam u second hand, nećete verovati, uzela sam ovu haljinu za 300 dinara. Meni se dopala zato što je stvarno lepa i onako, kako da vam kažem, jako lep kvalitet. I mislim da je ovo, piše kilah, nemam pojma marku, i piše large. Ali pogledajte kako je ona lepa. Ona je baš onako u nekom fazonu kao što ja onako volim za leto. Cvetna je, kvalitet je prosto, ne mogu da vam opišem, ovo je nešto, ne znam kakav je ovo materijal. Pogledat ću pa ću vam tu napisati ukoliko budem znala. Za 300 dinara, baš je lepa. I uzela sam još nešto, bila sam u dvije, ali ajde.
Ovo sam dala 100 dinara, samo zato što je bela, čipkana i dopala mi se. Bluzica obična. I tela sam, evo, ovdje stvarno je nova, evo, imaju ovu plastiku za 100 dinara. Ovo isto neka marka, nemam pojma. Malo je onako providna, ali nema veze. Može da se lijepo kombinuje s nekim topićem. Za 100 dinara, baš mi se dopala, nije zbog novaca, nego baš mi se dopala. Onda mi se dopala ova bluza. Mnogo je ovako slatka. Pogledajte, ona se i rasteže. Ovdje piše Primark. Da. Bila je 300 dinara i kao neki 20%. Ali stvarno mi se dopala. Nekako volim ovaj materijal, rastegljiv je. I mislim da će ovo ovako, imam ja ideju kako ću ovo da obučem. Eto. Uzela sam. I uzela sam ovo. Ovo ću 100% da nosim. Jer ovo je nešto za leto i ja mislim da će ovo meni idealno da stoji. A to je ovako za leto. Pantalone su u pitanju. I ima ovdje u sredini ima kao žabice, rasteže se. I vidim da je skroz kao novo. A radi se isto o... Da, piše ML. I mislim da je ovo nešto fenomenalno. Još plus što su ovako široke. I kad obučem neke lepe sandalice, ovo će stajati super. Cena je bila, pošto je sniženo sve 20%. Specijalno ova bluza je bila recimo neka... neki sanduk, neka korpa gdje je bilo sve po 100 dinara, pa sam onda tu uzela. A ovo je bilo 20%. Sam da vidim. Ovo će prelepo stajati. Ja volim ovako ove šarene za leto. Ja imam nešto slično kući. U stvari ide ovako. Imam nešto slično kući, ali eto nisam ponela. Ima i džepove. I sviđa mi se što je lagano za leto i što su široke. I eto, to sam uzela, morala sam da uzmem. I mislim da imam još jedan lančić, ovako set lančića u Pepco. Najviše sam uzela zbog ovih zlatnih, zato što se mnogo mi se sviđa, ima tri. Ili tri, ili četiri, sad ne znam. Ili je ovo... Čekajte da otvorim, da vidim. Ja mislim da je ovo ceo set, ili... Ili su posebno, ne znam. Jeste, ovo je posebno. Pa i ovo je lep. Wow, ovo mi se sviđa. Izgleda kao da je... Pravi zlatan, znači četiri ima. Cena je bila 300 dinara. Ovaj ima neki privesak. Još što je lepo, ovaj leptirić. Evo i ja imam leptirić. Ovako, ovaj je neki kao srebrni. Čekajte, sad sam se ja spetljala. Danas mi neka žena na ulici kaže, jao što imate lep styling, kao lepo ste se stylizovali. Ja imam i tašnu ovdje, iskreno telefon mi je ovdje, da maknem. I kaže, jao što ste lepo stylizovani, ja sam obukla crne farmerke, ove zlatne patike, moju jaknu i ovaj duks. I ova jakna mi je super, zato što je sva u fronclama. I lepo mi stoji, topla je. I ona kaže, jao kako ste lepi, rekao hvala, šta da kažem. Lančić je kratak, skroz kratak, ima leptirić i ovaj mi se dopao. Eto, četiri lančić. Prosto
nisam ni videla, mislila sam da je kao sve ono jedan, ali dobro. To je to što se tiče ovog videa, dragi moji. E sad, možda ću vam ubaciti sliku od moje torte, od jagoda, ili ovu večeru kad budem završila. Ništa specijalno, znači samo ću krompir da skuvam i večeras, ono, večeras, evo, 5:20, pola 6, idem da stvarno završim ovo i da vam ubacim i gledat ćete i vidimo se onda u sljedećem video. Sutra je subota, možda ću ići na pijacu koliko ne bude baš duo vetar, ali ovog puta idem biciklom, pošto moram na pijac da odem i da kupim, što sam htjela da kupim, da idem da vidim jel imaju još, treba mi bela jaja, ako ima neka žena koja možda može da se naruči za sredu, pa da mi donese friška, taman za Uskrs da imam bela jaja, pa da uzela bi možda 40-50 komada, meni da ostavim nekoliko i nekoliko da ofarbam za Uskrs. Mi se vidimo i eto, nadam se da uživate u ovim videima. Vidimo se, ljudi. Pozdrav. Ćao. I evo, dragi moji, u ovoj formi ću napraviti biskvit testo za moju torticu voćnu od jagoda. Ja sam gotova sa biskvitom, znači ovdje sam izlupala žumanca, dobro sam sa 4 kašike šećera i 2 vanil šećera umutila i onda sam dodala 4 kašike brašna, 1 kašika gustina i malo 1 kašikica praška za pecivo. Sada ću, pošto sam ovdje i belanca umutila, sada ću sve to da promešam i da sipam u ovaj kalup. I to će biti moja podloga za tortu od jagoda, voćnu tortu od jagoda. Naravno, nju ću kasnije, kad ispečem, onda izvadim, ohladim. I mogu kasnije da stavim jagode od osko i stavit ću želatin, onaj voćni. Ovu kesicu, sad ću vam pokazati. Jednu ovu kesicu, znači torten gus. Vi možete naravno i gustin da u neki sok crveni lepo umutite bez grudvica i onda se sipa preko jagoda. Sve to se služi naravno šlagom. A ja ću sada da ovo izmešam. I ovo će biti baš jedna... Stavila sam 5 jaja. 5 jaja. Nisam htjela da stavim 5 kašika šećera, nego sam stavila 4. I 2 vanila. 2 vanile. I brašna. Nisam htjela da stavim 5 kašika, nego sam stavila nepune 4. I to sam sve promešala sa jednom kašikom gustina. I malo praška za pecivo. Ja tako uvek pravim biskvit testo ili biskvit rolat. Naravno, ako radim, mogu sa više jaja, ja uvek stavim koliko jaja, toliko šećera, toliko brašna. Ali, uvek malo oduzmem jednu, ajde da kažem, jednu kašiku opet, jer evo vidite kako je lepo. Ja ću sada da namazala sa margarinom, puterom, margarinom, nebitno. I sad, ja mislim da će ovo biti možda čak i previše, ali vidjet ćemo. I ovo je prava forma, pravi kalup za ove torte. Dakle, se prodaju kod nas u pekari. Mislim, u toj formi
i vidjet ćete, bit će ovo prelepo. Sad će ona lepo da čas posla bude gotova. Kad se ohladi, tamo kasnije, ja ću lepo da operem jagode i da stavim. Evo, sad vidite kako to lepo sad napravimo. Mora malo ovako da se protrese. Ja ću samo ovako kašikom da maknem ovo. Da maknem sve. Joj. I lepo ću ovako još da pretresem. Istresem. Ovo će sada naraste. Da sklonim ovo. I ja sam već uključila rernu, ali na 200. Sad ću da je smanjim na 170. Za nekih 15 minuta ja mislim da će ovo biti gotovo. I evo, dragi moji, biskvit je gotov. Ja sam isključila. Nadam se da neće spasti baš. Uj, naraso je. Baš je lep. Okej. Okay. Izvadit ću ga, pošto sad ne mogu, jednom rukom držim telefon. Stavit ću ga ovdje na stolu. I kasnije ću ga izručiti, pa ćete vidjeti kako on izgleda. Ovako izgleda super. Lep je. Nisam probala baš da vidim u sredini da li je gotov, ali čini mi se da jest. Jest. Dobar je. Super je ispalo. Mislim da je to to. Puno je. Sad ću da napravim sok. Uzet ću ovu šerpicu malu. Sipat ću, uglavnom ide neki crveni sok jer su crvene jagode. Ja sam jednom pravila i sa narančom. Međutim, ovaj, malo je ovo. Evo. Ja ću otprilike, pošto to treba negdje ako po ovoj kesici, ovdje piše 250 ml vode. Ja ću sada da vidim da li mi je ovdje jeste. Mislim, da li ima ovdje 250, evo ova jedna mala puna. Može još. Bit će i to puno. Mislim, moram pomeriti da napravim, ali bit će puno za tortu. E sad. Ovo bi trebalo da se, ova kesica, da se umuti u jednoj šoli. Ajde, ja ću ovo da uzmem. Sad sam napravila malo nered. Ali nema se. I ovako i onako sutra moram sve detaljno da čistim. Uzet ću odavde sok. Pošto da ne stavljam previše. I promešat ću da ne bude grudvice. A ovo ću staviti na šporetu. Da, znači ovo što ne treba tu ništa. Ajde, stavit ću jednu vanilu. Možda bolje da ima miris vanile. A lepo miriši ovaj, ovo vam je next. Jabuka, crveno grošće, kupina i borovnica. Prelepo miriši. Ja ću staviti prvo ovdje u sok. Ovo je jedan vanil šećer. I naravno stavit ću i ovdje
u ovoj. Tako da će to biti na, da to lepo miriši na vanilu. Treba samo dobro da se umuti, da nema grudvice. Još ću ja malo ovako sipati soka. A ovo ću staviti sad na šporetu. Ne vidite me, ali nema veze, vidit ćete me. Kad provrije sad ovaj sokić, stavljam ovo i možete da gledate kako će da bude i da sipamo na tortu i kad se malo ohladi sve, onda stavljam u frižider. Do sutra. Evo počeo je da vrzije. Znači sipamo sad. Treba da se muti dokle god ne bude onako masa glatka. Manit ću ga. I evo vidite kako je već gust. Ne znam da li će biti pregust. I vruće se stavlja. Malo ću sipati soka, samo malo, da mi ne bude pregust. I pogledajte, sad je odlično. Ali još ću ga malo kuvati, smanjila sam na 6. Da bude skroz ovako gladak. I onda kad se ovako malo duže meša i kuva, on je onako crvenkasti. Ugasim i okrećem kameru i sipamo na to. Evo sad vruć sipamo dosko i gledat ću da ne procuri. Moram ovako polako. Znači, mora biti po svakoj ovoj jagodici. Pogotovo ove prvi red. Odlična je. Lepo sam potrefila ovu gustinu. Sve sam potrošila. On počne da curi i tu se ovako stegne, ali nema veze. Evo, pogledajte. E sad, da je ona malo dublja bila, znači testo, da je biskvit testo bilo dublje, pa lepo da upadne unutra jagode, pa onda sipate ovo, ma fantazija. I evo, dragi moji, napunila sam šlag u ovom špricu. Kupila sam kod Kineza, baš je dobar. I sad ćete da vidite kako će ovo izgledati. Kako je lepo ovaj špric, baš je dobar. Nisam ga ni puno platila, ali je onako. Ovo ima više delova. I ja sam ga sad napravila. Joj. Evo. Gotova torta. Ovdje mi je ostalo još šlaga. Ne bi više, ili da stavim još jedan red. Ajde, još jedan red. Čekajte. Nema veze. Ajde, još jedan.
ovako. Zato što imam još puno. Joj, kako je lepa. Idemo sekli. Vidjet ćete kako izgleda. Joj, presrećna sam kako je dobro ispala. Vidimo se posle. I pozdrav, dragi moji. Evo, došla mi je moja Snaja na kolače. Ja ću sada da isečem ovu lepu tortu. Pogledajte kako je lepa. Za slikanje. Za Instagram. E, sad ćemo da vidimo. Hoćeš stvarno još laga? Hoću. Idi u frižider, imaš ono jedno sa folijom. Bela činica. Ima folija na njoj, pa... E. Pogledajte kako je ovo lepo. Još ćemo mi da dodamo šlaga. Sad smo popili kapu. Nemamo kapu. Ćemo. Da, stavite, ja ću da uzmem ovaj donečija kašikić. I sad da vidimo. Dosta je ovo testo jako. Evo, pogledajte. Prvo. Pa verujem da je ukus prelet, kao i uvek. Ova je ispala od negde, ali ne znam gde. I ja sam isekla, tako jesam. Joj, kako je dobro. Pa ima dosta jagoda. Baš sam ono, nisam štedjela. Kilu jagoda sam stavila. Ali pojela sam si na švednike. E, sad jedna kašika. Za šlag. Sad ćemo, šlaga nam je ostalo. To bi sad trebalo ovako da se... E. Viš kako je čvrst? Da. E, to. Kako je lepo ispao šlag. Preukusno izgleda, a sad ćemo da degustiramo. Ja. Prijatno sa svim nama. Da. Ima šlaga još. Zato ja kupim u Lidlu onaj šlag bez šećera. I onda ja sama stavim vanilu i to. I prijatno, dragi moji. I to bi bilo to za ovaj video. Vidimo se sutra. Ili preko sutra. Vidjet ćemo kako bude imala vremena. Pozdrav. Ćao.